Dobar dan svima, ja sam Milica Mihajlović. Dobrodošli na moj kanal na YouTube-u Recepti Milica Mihajlović. U ovom videu ću vam pokazati kako pripremam dečiju tortu. Sledi video recept. Iseckajte ili izmrvite sledeće sastojke. Žele bombone, plazma keks, krem bananice i keks poput Jaffe. Pripremite puding po uputstvu. U dobro ohlađen puding umešat ćemo jedan margarin ili puter. Stavite šećer po ukusu i sada dodajte suve sastojke. Potrebno je sve dobro promešati. Kada je sve dobro promešano, sipat ćemo smesu na podlogu za tortu.
formirajte oblik kruga ili kakav već želite i stavite šlag na vrh torte. Ovo je jedna veoma brza i jako ukusna torta, deci se veoma dopada, zato se i zove dečija torta. Nadam se da vam se ovaj video recept dopao, ako jeste, prijavite se na moj kanal obavezno, šerujte ovaj video, lajkujte i ostavite mi vaš komentar. Puno vas pozdravlja vaša Milica Mihajlović, prijatno!